Dobar dan svima. Hajde da uradimo zadatak koji je bio na opštinskom takmičenju 98. godine u 6. razredu. Zadatke su sastavljali tada profesor dr. Miroslav Nikolić i profesor dr. Darko Kapor. Zadatak je jednostavan, ali ću se truditi naravno da objasnim ako neko ima problem s njegovim rešavanjem. Malo je mutno, izvinjavam se zbog toga, ali ja ću pročitati. Biciklista određeno rastojanje prelazi za 10 sati. Ako bi se kretao brzinom koja je za 10 km na sat veća, isti put bi prešao za 8 sati. Koliko je rastojanje koje prelazi biciklista? Znači, hajde ovako da stavimo. Ovo prvo vreme ću recimo da obeležim sa T1. T1 je 10 sati. Hajde da uzmemo da je ovo neko V jednako 10 km na čas. Ovo T2 je 8 sati i traži se rastojanje, mogu da označim kao pređeni put S. I sad šta je bitno? S je jednako u ovom prvom slučaju neko V1 puta T1. Znači, ako se kreće brzinom V1, pređe to rastojanje za 10 sati, a ako bi se kretao brzinom koja je za 10 km na sat veća, isti put, dakle isto S, kreće se brzinom nekom V2 koja je V1 plus V. Znači, ovo ovde mogu da obeležim, to je u ovom nekom slučaju V2, ali mi znamo iz teksta zadatka da je za 10 km na sat, odnosno za ovo V je veća od V1, pa to upravo pišem, puta T2. I sad šta je bitno? Ovo je jednakost. Znači, koliko god da je S, toliko je V1 T1. Isto tako i ovde. Koliko god da je S, toliko je V1 plus V u zagradi puta T2. I sad kako imamo dve jednakosti i kako su leve strane jednakosti jednake, onda moraju da budu i desne. Odatle mogu napisati da je V1 T1 jednako sa V1 plus V puta T2. I sad odatle imam da je V1 T1, pritome ja ne znam V1, jednako je V1 T2 plus V puta T2. Znači, ovo smo izmnožili. I sad, šta je bitno, bacimo ovo sa V1 na jednu stranu, recimo na levu, to je ovako, minus V1 T2 jednako je sa V puta T2. I sad, kako i ovde postoji V1, V1 mogu da izvučem ispred zagrade i u zagradi ostaje T1 minus T2. I ovo je jednako sa VT2, a V to znamo, to je ovo. Tako da sad znamo da je V1 jednako sa V puta T2 sa T1 minus T2. I sad to mogu odmah da izračunam. To je dakle 10 km na čas, što množi T2, to je 8 časova, kroz T1 minus T2, to je 10 minus 8, znači 2 časa. I sad ovo i ovo mogu da skratim, 2 i 8 mogu da skratim i očigledno je da je V1 40 km na sat. I sad sve jedno je u koju ću od ove dve relacije da vratim, recimo mogu da vratim u prvu, znači to rastojanje koje prelazi biciklista je V1 puta T1, a to je 40 km na sat puta 10 časova i to je 400 km. Ono što je cool stvar ovde, ovim je naravno zadatak završen, ali vi možete ovde da uradite i proveru. Tako što se vratite u ovu drugu relaciju. Znači, S mora takođe biti V1 plus V, to je 40 plus 10, to je 50
kilometara na sat puta T2 je 8 časova. I to je opet naravno 400 kilometara, znači sve se slaže. A rastojanje koje prelazi biciklista je zaista sjajnih 400 km. Malo mnogo za bicikl, ali ok. Ništa, toliko za ovaj video snimak.